mog javnog poniženja, a opet to je moje mišljenje, ovo je njegovo i smatram da možda čak i nije njegovo, a možda i jeste, ajde, se ogradim i to predstavljanje da je sve loše je samo pokušaj da se opravdaju neke stvari i sa moje i sa njegove strane. Ne, zato što to bi, da je loše, to bi opravdalo i moje i njegovo, ali ja neću kažem da je loše bilo, neću da kažem, nema opravdanja za kraj braka, zato što smatram da je bilo.